Potresna priča iz Gudurice zgrozila je čitavu opštinu, ali i zemlju i region. Fotografije ove situacije na Facebooku uz pitanje kako je moguće da neko živi u ovakvim uslovima i ko je nadležan, uzdrmale su javnost, a činjenica da za ovaj slučaj znaju i komšije i meštani, Centar za socijalni rad i ostale nadležne institucije, delovala je još strašnije. Ipak... Odbijali su svaki vid saradnje i pomoći. I to nije bio slučaj samo sa komšijama, nego to je bio slučaj i sa državnim institucijama, sa Centrom za socijalni rad. Dolazili su ljudi iz prosvete dok su deca bila mala, pokušavali su u školu. Međutim, što se ono kaže o pokojniku, sve je najljepše. Međutim, pokojni Stojan je stvarno bio specifična osoba za takve stvari. Ko je platio tu priču? Platila su ovo deca. Mislim, ne mogu da pričam. Taj jedan koji je nepokretan imao je dosta neke krikove. Ne može da govori, nego te krike koje su smetale čak i komšijama. I ti kerovi, i te koze kako su čuvali, ova je žena htela i pokušavala je da se na neki način izbori, kako sam čula priču, da da decu u centar za zbrinjavanje negde gde treba da se zbrinu. Što se novca tiče, oni su imali i više nego i ostale druge porodice. Međutim, to je njegov deo života bilo da nije dao decu tamo. Iz Centra za socijalni rad još nismo dobili nikakve zvanične informacije, ali su socijalni radnici danas, ostatak porodice, braću Sašu rođenog 1976. i Stevicu 1980. kao i majku Veroniku rođenu 1948. godine, smestili u dom za duševno obolela lica 1. oktobar u Starom Lecu. I ranije je bilo pokušaja da se makar ovi mladići smeste u neku ustanovu, ali to nije dozvoljavao njihov pokojni otac Šandor kao zakonski staratelj. A moj muž nije teo i to. Je li vam žao što niste ranije otišli? Šta je znam? Ne znam ja kako će bude tamo, ne znam. Ako mi ne bude nešto loše, ne znam kako će bude. Je li vas je strah malo sad? Pa malo, neskodno. Neskodno. Iz mesne zajednice poručuju da su ovako nešto odavno predlagali. Pomoć kao pomoć, to je trenutno, ali to nije to trajno. Pa se mi je takav slučaj sad kad dobimo. E onda pričamo, mi sad znamo mi sve. Ali nije to to. Mi treba blagovremeno to se preuzme koliko su... Zašto to nije moglo, na primjer, pre godinu dana ili dve, da se odvedu oni u starački dom? I da im tamo i mesto i tamo će dobiti smeštaj. Kudi kamo i lakše za njih, i lakše za društvo, i lakše za sve. Nije samo pare, damo im pare i oni šta? Nema toga nije, to nije rešenje nikak. Ovo je humage sad, ali to je kasno. A danas sutra će nam se desi opet, pa ćemo mi opet ovako na sobom. Nije to nema kraja. Opština Vršac i Centar za socijalni rad brinuli su u ovoj porodici i pokušavali da pomognu i ranije. Terekovi su pod nadzorom i primaju materijalnu pomoć od 1988. godine, a od 2006. korisnici su i dodatka za tuđu negu i pomoć sa ukupnim primanjima od 76.250 dinara. Dobijali su pomoć i u hrani, rađeno je na socijalizaciji prvenstveno dece, ali dok je otac bio živ, zakon nije dozvoljavao njihovo smještanje u ustanovu. I ranije su, kao i sada na kraju, preduzimane sve raspoložive mere. Ukoliko roditelji ili bilo koji staratelji koji su sposobni, a do skora otac koji je brinuo o njima je zakonski bio sposoban, ukoliko on ne želi da se deca smeste ili znači zakonski staratelj koji se stara o porodici i koji u suštini i raspolaže sa tom sredstvima tuđe nege i pomoći, ukoliko on ne želi da se oni smeste u takvu ustanovu, zakonski je nemoguće da se taj problem reši. Ono što smo preduzeli nakon informacije koja se pojavila, to je da je Centar za socijalni rad aktivirao svoj mobilni tim koji inače postoji u opštini i vrlo dobro radi i deluje u takvim slučajevima. I da su danas izvršili psihološku procenu majke koja je brinula o deci i da su svo troje uputili u Stari Lec, odnosno u prihvatilište za odrasle. Slučaj porodice Tepek jeste zastrašujući, ali ono što mnogo više zabrinjava jeste što ovakvih i sličnih slučajeva ima još. Čak i kada nadležne institucije urade sve što je u njihovoj moći, ostaju situacije koje nisu lako rešive, a tu je potpuno pogrešno tražiti krivce. Sigurno je jedno da smo, i pored toga što uvek pokušavamo da pomognemo, zakazali kao sistem koji nije prilagođen realnim potrebama i životnim pričama, a neke od njih su zaista nezamislive.